vratim na neke teme koje su, rekao bih, meni lično važne, ali prosto osjećam da su i vama važne i onda bih očekivao veliku pomoć od vas. Jedna od ključnih reči koju Evropa trenutno koristi su inovacije. Inovativnost i inovativnost. Međutim, kada se kaže inovativnost, Evropa u ovom trenutku ne govori o tome hajde da napravimo malo drugačiji računa ili hajde da napravimo neki drugačiji elektromotor ili nešto drugo. Pod inovativnošću Evropa danas podrazumeva drugačije posmatranje stvari. Dakle, ne govorimo samo o tehnološkoj inovativnosti, govorimo o drugačijem pristupu problemima, o nekom drugom uglu posmatranja stvari i da iz toga proizađu nekakva drugačija rešenja. Prema tome, prosto apelujem na vas da to bude deo našeg razgovora, pored tehnološkog razvoja, pored jasnog tehnološkog razvoja, ja sam za tehnološki razvoj, ali dakle, u svemu tome kako upotrebiti svo to naše znanje da promenimo ugao gledanja i da iz tog promenjenog ugla gledanja dobijemo nekakve nove stvari. Ja sam fizičar i nemojte mi zameriti ovo što hoću da kažem, tu smo bliski, smo inženjeri, informatičari, dakle, gledajući šta nam se desilo u 20. veku, 20. vek je vek tehnološkog napretka, puno stvari je urađeno. Međutim, bojim se da u ovom trenutku moramo nešto da kažemo. Tehnološki razvoj nam je olakšao život, promenio neke stvari, ali nam nije rešio problema. Bojim se da je ostalo gomila problema o kojima smo možda pričali na početku 20. veka. I dakle, prosto, sem tehnološkog razvoja, mi moramo promeniti ugao gledanja, a informacione komunikacione tehnologije imaju tu jedan svoj poseban zadatak, dakle da na drugačiji način posmatramo rešavanje različitih problema, društvenih, socijalnih, organizacionih itd.